Isus, kak je veliki. Dobro veli Marijana, pravi trokrilni. Gdje ti je tetka? U Bosanskoj Krupi. Odlično. Ne volim da mi se tetke muvaju ovdje po stanu dok radim. Studiraš? Ne. Odlično. Ne volim devojke koje studiraju. Karat ću te. Izistinski, bez foliranja. Karat ću te 2 sata u cuhu. Ma kako? Karat ću te celu noć. Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Važi? Dobro. Znači, nema frke. Imaš cigaru? Tako. A sad ću da te karam. Skidaj se. Paži. Se nisi možda ukenjala? Ha? Pa ti treba da znaš da ja nisam nikakav sileđija. Poznajem žensku dušu. Ima samo da vičeš to. Moj da padaš u nesvest i da me moliš da se ne zaustavljam. Takvi smo mi Srbi.